slatkiše iz Dubaja. Sad ćemo vidjeti što to imamo, hoćemo ih onak stres. Ja ne bi smjela jest slatkiše, tako da vidjet ćemo kako ćemo to sad izvesti. Ok, ćemo prvo vidjeti kaj imamo. Ne, prvo ja Ajde. saberem. Ali čekaj da im prvo sve pokažemo. Jesi vidjela kako su slatke ove pakuljice? Da. Baš su nekak male slatke. Kod njih su poznate datulje koje su u raznim okusima. Ove tu datulje su pistačo i kunafa. To je ono čeg je Dubai čokolada. I ovo kako će odoljeti ovim slatkišima, ne znam. Ovo je, kažem, to je njihova najbolja Dubai čokolada, tako su rekli. To je kao lokalna, a ovo sve ostalo je fake. Tako da ćemo probati pravu Dubai čokoladu. Mislim, ona će probati. Ja neću. Aha. Želiš? Ja? Ja ću samo pomirisati. Evo, ja ću vam pokazati. Wow. Neću probati. Da vidimo kako izgleda iznutra. Čokoladno. To je unutra. Znači, onako. Do 10, koja je ocjena? Meni je 10 do 10. Meni je 6 od 10. 10. Tebi 10 do 10. Da. Dobro. Idemo dalje, Dubai čokolada. Ne, ja! Asistentica Stela. Da, ti ćeš probati, ali da je otvorim njima da im pokažem. Ja sam asistent. Dakle... Malo se lako lovi. Lako se Ne, meni komad. Opa, malo se prelako. Kako dobro miriši. 1 od 10. 1 od 10. Meni nije, meni je... Ipak mi je fina, ipak je 10 do 10. 10 do 10. Ne, 9 od 10. Znači ima lješnjaka unutra, meni je 9 od 10. To je dobro ocjena. Asistentica Stela ide dalje. Ja! Ajde, koju hoćeš sad? To. Ovo sam ti zapravo kupila da jedeš pahuljice, to ne moramo ni probati, to su slatke male pahuljice. Nego bilo mi je slatko pakirano. Možemo sipati na ruke i probati. Ajde, možda ti ja otvorim. Da. A gle, kak su male. Ko moja ruka. Ukusne su. Nisu nešto. Koliko od 10? 3 od 10. 110. Da, to su Nesquik, samo su male. Ovo je neka premium Dubai čokolada. Evo, možete pogledati. Koliko je zamotana. Mala. Da im pokažem. Gledat, čekaj. Inače, ljudi, nemojte zaboraviti, naš merch je vani, tako da na našem web shopu sve možete pronaći i naručiti naše majice. A sad čokolada kaže. Miris papra. Pistacije i ove čude znam. 0 od 10. Malo sam liznula, nije neka sreća. Meni sad nije bilo 10. Croissant sa sirom. Piše da ide u mikrovalnu. Nemamo mikrovalnu, ali da. A ne, mi ne koristimo mikrovalnu. U stvari imamo ovo, ali... Daj. Malo se spiošti u avionu. Čekaj, malo se spiošti u avionu. Kakav je to croissant ovo? Ja tu sir ne vidim, iskreno. Ovo baš loše izgleda. Ajmo vidjeti, je li Ko tako? se usudi? Evo, jedan Ja. tebi, jedan tebi. Više ovih croissanta. Ne. To je užasno, to stoji ko zna koliko u dućanima. Hoćemo onda sad slano opet. Ajde da i ja nešto mogu probati. Ajde onda. Nek, Gombuc. Prvo slatko pa slano. Tako je, mi probamo slatko. Spicy znači isto. Ja ne volim spicy. Ok. Ajme! Ko hrana za ribe. Ajme, grozno. Ko će ovo probat? Ja ne. Moramo. Ja ne. Ti ne, dobro, to je spicy, ti nećeš spicy, ja ću... Ajme, gle ko hrana za ribe, pomiriši. A, fuj! Fuj! Ajme, grozno. Aj. Ajde, usudi se Ja probati. već imam miris pa tame.
Možda prevari, možda nas prevari. Vidiš koji je krosan. Nije Ja svega već taj miris. obećavajuće, ali Miris pa ribu. jako je spicy. Ozbiljno. Pa ribu. Miriše fino ovako, ali je baš je ljuto. Šta je to? Nešto. Znači, no. Dobro. Minus Znači, 10. minus 10. Hoćemo sad Dubai čokoladu rozu. Da. Ajmo. Ok, mislim roza je samo pakiranje koliko vidim, ali to je isto neka Dubai. To je isto Lux Bites. Razmišljaj o croissanu. Nije baš dobro zapakirana nekako. Opet je u tim bojama. Da vidi. To je sve isto. Dobro izgleda. Bip. Čekaj. Bip. Isto. Isto odvratno. Mama očito ne voli arapske slatkiše. Nikako. Dubai čokolada. Na kraju je Dubai čokolada bolja kod nas nego kod njih. Isto. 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 Fuj. Ovo mi je Ovo je jagoda. ko bljuvotina. Ajme, užas. Fuj. Ljudi, ko bljuvotina, to ne može biti dobro. 0 od 10. Ovo mi je jagodno. A, ja volim Pekins, to su Pekins orasi, pa polažem nade u ovo. Možda čak malo gricnem. Milk, to sam na aerodromu kupila, sad ćemo vidjeti. Daj nešto da popravimo. Ja volim Pekinse, pa je ovo dobro. Ovo je okej. Da. A nije baš, čokolada je puno bolja Milka naša. Da si ili probala Kinder. ovu, vidjela bi koliko je ovo dobro. Ovo je fina. 7 od 10. Meni je 10. 5 od 10. 8 od 10. Jer nekak je nekvalitetna čokolada. Ovo sam uzela jer je lijepo pakiranje. Ovo je kao stiropor, jel tako? Pa tako ja isto Ti to jedeš i dalje? Neću, fuj. Ja isto kažem 7 od 10 jer ima ukus kao stiropor. Da. Kao ona kineska čokolada. Ovo je lokum, vidimo. ne znam kaj je to, ali sad ćemo vidjeti. Neke kuglice. Ovo izgleda ko ove praline neke. Praline. Ajde onda prvo uzmi, ajde rozu. Zagrizite pa ćete mi dati. Živeli. Živeli. Gledaj. Pa okej. 10 do 10. Stvarno? Da. Da do A gricna. nije baš 10 od 10, ali okej. Ne Ne, smijemo pa je do sad. 10 do 10. Okej je. Moglo bi biti, da. Ali nije 10 od 10. A mislim, a zapravo dobro je za to kaj je, ali ne sviđa mi se. Čekaj, ipak mi je 7 od 10. Ovo je kad progutam nešto odredno. Napokon roze datulje! 0 bodova. 1 od 10. Uj. Da, to je da. Pa tako. Da. Ovo je kiselo. Znači, Sve ajmo u napred. svemu, Da. ja mislim da je Ovo mi zaključak... je kiselo. Teta Stela, nemoj nam više nositi od kiše iz Dubaja. Ovo je kiselo. Da, znači sve skupa ocjena za slatkiše iz Dubaja Je 3 od 10 meni. i meni. Ovo- Meni 2 od 10. To je ono. Koliko je Iskreno, tebi? te su mi najbolje, te su kao bez šećera, samo tamna čokolada datulje. I to mi je okej. Koliko je Koliko je tebi sve ocjena? ukupno? Meni je 2 od 10. 10. Minus 10. A čekaj, nisam još ovo probali. Ja sam to prvo probala, Jesmo, kad sam da to smo prvo donijela. Ja nisam. Napišite u komentare iz koje zemlje bi trebali probati slatkiše i koji su najbolji slatkiši. Da, mi nismo probali ovu. Da, ja jesam, to sam još u avionu bila. Ja. Kliknite subscribe. Ka! Kupite naš mič.
Eto, sve možeš baciti.